Jedan zadatak iz deljivosti polinoma je na redu. Dakle, polinom p od x delimo polinomom x plus 1. Ajde prvo da zapišemo ono što ćemo koristiti. Dakle, ako polinom p od x delimo nekakvim polinomom s od x, dobijamo količnik q od x i ostatak r od x. Tada se polinom p od x može zapisati baš u ovom obliku. Ono što treba znati jeste da je stepen ostatka uvek manji od stepena polinoma kojim delimo. I sad, ako je x nula, nula polinoma s od x, zamenjujući ovu vrednost u prethodnu jednakost, dobijamo da je p od x 0 jednako, s od x je 0, kao što smo rekli, puta bilo šta to je 0, jednako je r od x 0. Dakle, p od x 0 jednako je r od x 0. I sada pišemo sledeće. Dakle, ukoliko je s od x jednako x plus 1. To znači da je x 0 jednako minus 1, jer minus 1 plus 1 je 0. A ostatak u ovom slučaju je 5. A ako delimo polinom sa x na kvadrat plus 1, nule polinoma x na kvadrat plus 1 su plus, odnosno minus i. A ostatak u ovom slučaju je 2x plus 3. Zanima nas koliki će biti ostatak kada ovaj polinom podelimo sa x plus 1 što množi x na kvadrat plus 1. Kako sada delimo polinomom trećeg stepena, to znači da će ostatak biti polinom drugog stepena. Dakle, ax na kvadrat plus bx plus c. I prosto koristeći sve ovo što smo do sada napomenuli, a posebno činjenicu da je p od x 0 jednako r od x 0, dobijamo sledeći sistem. Dakle, ukoliko zamenimo da je x jednako minus 1, tada će naš ostatak, dakle, kada umesto x zamenimo minus 1, a puta minus 1 na kvadrat, to je samo a, b puta minus 1, to je minus b, i plus c, ostatak je jednak 5, jer znamo da je p od minus 1 jednako 5. Dakle, ovo je jednako 5. I s druge strane, ako zamenimo da je x jednako recimo i, zamenjujući i u obliku ostatka, i na kvadrat je minus 1, dakle dobijemo minus a plus b puta i, i plus c. Ostatak kada delimo sa x na kvadrat plus 1, dakle p od i je 2x plus 3. I pišemo ovde 2x plus 3, ali x je jednako i, dakle 2i plus 3. I ove dve jednačine će biti sasvim dovoljne da odredimo nepoznate koeficijente, jer u drugoj jednačini i sa leve i sa desne strane imamo kompleksne brojeve. Kompleksni brojevi su jednaki kada su im jednaki realni i imaginarni delovi, što odavde znači da je b jednako 2. I sad, ako ovu vrednost za b zamenimo u prvu jednačinu, dobijamo da je a plus c jednako 7, jer prosto ovo minus b će preći na desnu stranu. Kada izjednačimo realne delove iz druge jednačine, dobijemo da je minus a plus c jednako 3. Prostim sabiranjem ove dve jednačine, 2c je jednako 10, što znači da je c jednako 5, odnosno a jednako 2. Pa kada smo odredili nepoznate koeficijente, možemo da zapišemo da je r od x u ovom slučaju a puta x na kvadrat, a je 2, dakle 2x na kvadrat
plus b puta x, a to je 2x, i plus c, c je 5. Dakle, pri deljenju sa x plus 1, što množi x na kvadrat plus 1, dobijamo ostatak 2x na kvadrat plus 2x plus 5, a to upravo znači da je tačan odgovor pod b. Hvala na pažnji i pozdrav!